Dona. Drži. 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 Dona, Dona. Donačka, ne. Drži ga. Drži ga. Drži ga. Drži ga. Odi. Drži. Drži. Odi, Dona. Dona. Odi, Dona. Papuča, ovo. Pogledaj šta radi. Gdje je Dona tamo? Dođi, došao Miroslav ovdje. Ajde, snima Donu, ajde. Više papuča, nema tako. Dona. Ej. Dona. Pogledaj samo papuča, ne, samo papuča. Dona. Ej. Ej, Dona. Dona, zovete Dona. Samo grize, a?